kažem da je nama čast kao školi i obrazovno-vaspitnoj ustanovi da nas obiđe prvi čovek, odnosno ministar prosvete. Tako da, eto, danas smo imali prilike da sa njim ovde na licu mesta porazgovaramo o nekim važnim pitanjima vezanim za život i rad škole, za završni ispit, za investicije koje nas očekuju. Sve u svemu, obišli smo i neka odeljenja, videli smo produženi boravak, nastavu, pripremnu i sve kako treba. Predstavili smo školu, grad, sve projekte koje smo radili onoliko koliko smo imali vremena, tako da još jednom zahvaljujem našem ministru što je izdvojio vreme, došao u našu školu i zahvaljujem se u ime svoje lično i u ime kolektiva.